koliko je Tito imao žena, venčanih i nevenčanih, i jesi li možda poznavala neku od njih lično? Jovanka Budisavljević se sve više zaljubljivala u Tita. Samo ne bi voleo da se Kračić umeša u odnos između Jovanke i Stanka. Vi se dugo poznajete? Sipaj mi malo tog konjaka pa ću ti ispričati. Od jedne ličke partizanke koja i jest bila hrabra i jest bila odana Titu je trebalo učiniti prvu damu nove zemlje. Jovanka Broz i tajne službe. Ponedeljkom u 22 na Prvom.